lijepo baš ste nas poslali, ste došli. Pa, Nedeljković i Jovanović sigurno će biti u kombinaciji, oni su povređeni. Svi ostali su se oporavili, krenuli su normalno treniraju i već se uklapamo, mada su pojedinci pauze pravili po 10 dana zbog bolesti, to ne opravdavamo. Sutra, kogod izađe na teren, mora da izgine to. Da stavi srce na teren, što naši ljudi kažu, jer sutra je za nas dan D. Sutra ako izgubimo, jednu nogu smo u drugoj ligi, ako pobedimo, sa dve noge smo skoro u ostali Superliga. Ovo je jedna od najboljih ekipa sigurno u play-outu. I mislim da pobedom protiv Božovca šanse za opstanak bile ogromne. Sve drugi, svaki drugi rezultat za nas ne igra. Nije nam po volji i ne ide nam u prilog. Što se tiče ekipe, spremni smo da svi izginemo tu, da ostavimo zadnji atom snage na terenu pred 4-5 hiljada ljudi koji će sutra dođu, jer svi su željni da dođu da vide Dinamo na svom terenu. Čekali su skoro godinu dana da prvi put u istoriji fudbalski klub Dinamo za igru u Vranju utakmicu za poen, za bod. Tako da mislim da će sutra biti prepun stadion. Iako su naši Vranjanci navikli ovaj igramo subotom, ovo nedeljom, sutra je subota, ali ja sam uveđen da će sutra biti preko stare. Vidimo, imamo 10.000 mesta, 10.000 bi bilo sutra. Je ogromno interesovanje, evo sad mi javljaju tamo da su ovi turističko tražili lične karte, pa se napravila ogromna kolona, da sam ukinuo to samo da pokažu lične karte, a ne da upisuju svakog u registar i u kompjuter, tako da bi se smanjilo i da bi ljudi mogli lakše da dođu do karta.